Pozdrav svima ljudi i danas ćemo igrati GTA 5, to jest GTA 5 ljudi. Obećao GTA 5, valjda sam obećao, ne znam. Evo, ajde u Znači, evo, igramo GTA 5, baš kako sam i čitao. Ovdje može da se... Znači, da se menjate u druge likove. Ne znam koji smo sada lik, ali onaj tamo je Michael. Možda smo Trevor, ja mislim da smo Trevor, ne znam. Znači, izvinite šta da radimo. Možda ću nekako bolje ovako da bude mala, zato što kvalitet slike će onda biti bolji. Sad. Daj da se slike javate, a ne mogu. Čekaj. Jesam li? Čudi me zato što je na prvoj misiji odmah haste. Ajde, izađi, bolan. Sad vidim. Pendejo. Znači, ako mi neko kaže ko igra na ovom, daj na
mi neko kaže da ako igra na nekom PlayStationu, pa mi kaže, gledaj isto ne znaš da pucaš, na PlayStationu je duplo lakše zato protivnika, tako da nemojte pričati, ne znam da ciljam. Tako se ugleda. Krise. A daj što me nervirao. Kada radim kad je ovo case, nije ovo obična misija. Desi, ajde. O, dobro. Nije. Trči bržu, palo. Ajde, dođite ste glupi. A, dobro. Yes, uspeli smo. A to je najbolji trenutak kada Trevorova priča. Ali dobro, znači... Bravo, Trevor, ajde, rokti ga. Ajde, bravo si je. What the fuck? Daj, ovo znači. Daj, bravo, ajde, sad ja ovo znači. Ajde. Bravo. Da čuo sam da ovdje negdje ima, ovdje ispod mosta, ono tamo što vidite. Ovdje dole ispod ovog mosta ima easter egg, ali ja neću sada, nego kada pređem easter egg. Pokažem. Nisu oni care. Opa. Ćao. Bravo za mene, šta sad? A idi. U svakoj igrici koju napravi Rockstar, u zadnjoj sekundi se uvek desi gol. Znači... O, brate, ali su oni olišeni. Pogledaj Michael sve u odricali. Da viš onda Michael sve ovako se. A onom sa plavom kosom, da viš ovog sa plavom kosom, sve mu ovako, sve mu super ovo. A Brad se zove. A gde je sad Michael? Eto vidite da je Michael. Jej! A šta sad trebamo da radimo? Motherfuckers! Hvala meni vera ako je ovo časa. Onda prođe ovamo. Ja sam glup Jovan. Dođe. Ovo je crkva. Super. Ajde, stigne Trevore. Znam da je sneg, ali ti si muško, a ona je žensko. Ajde, bravo, ajde.
Znači, Trevore, ti si jedina nada, gledaj koliko su mali. Znači, ljudi, bolje je ovako mala slika, svi ćete da kažete, jao, što je glupo što ti je mala slika, ali bolje da je mala, zato što snimam sa Bandicamom i onda je lepša slika, sve je lepše, ne ovako. Uz zidi soft, to je mnogo ruku, tako da, izvinite. Michael? Pa čekaj, pa ovo je Michael. Kako je ono lik preživao? I get a bird. I dobro ljudi, to bi bilo to, vidimo se. Ovo što preživiš ono misli. Ko? Da. Da Znači, bi se čuo. preći ćemo još jednu misiju, to je misija s Franklinom. Valjda tako nazvam. Da, Da, pa prešli. Andrija Puka. I, znači, valjda tako se zove. Ne, sledeća misija valjda sa Franklinom. Eto ga! Michael Descent. I tu su krenuli su odopsi. Imamo već 12 minuta. 30. No, ništa. Dobro. Šta Michael klasika, ono, Michael klasika nosi moderno delo. Ipak je to pravo. Yes. Dobro muzika. A gledaj. Izvinite ljudi malo lagova, ne znam. Ali kad krenem vidim sam je lagova. Evo, ja nisam. Ekološka, pijanica i Angojuri. Tri u jednom. Franklin Lama. R.
Nehme se karakter, Andrea. Niet te voor karakter. И я уже не бе дупелак на голой стране. Ага, да. Pali. Možda ću malo da laguje dok napali. Mačela. Kako neka njegova sposobnost. To je sposobnost. Ima neku sposobnost. Ti si srce moga tela. Ti voliš gang, ajde, sigurno stavim. Ajde. Zašto? Sada space da počim. To su brze mašine. Ima malo krvi na auto, ali dobro, nisam ga odrcao. Levo. Vidite kako ja pažljivo slušam. O, daj. Dobro. Daj sprint, ajde. Ostao sam u levo skreću. To je stao. Aha, izgleda. Gledaj debila šta radi. Jao! Debila ako može da levo skreću. Usporava vreme da bi ja bio brži. Istio na veze. Još sam. Debil. Jao, vrati. Gdje ćeš sad još da odeš? Evo, hod upalim svetlo.
Gdje sad idemo? Stim. O, budalo, jer. U nekoj građevini meni neće da lagu i bolje mi je grafika. Ajde. I onda sam na Suri Murija. Sad zbog tebe kako da pobegnem, što je najveći problem, toga sam se najviše plašio. Moram da begnem. Izgubio sam Murija, sad sam da... Če! Jer sad se krenem. Vozi. Bravo se. Bag. Shit. Samo da se okreš. Kavronima da saka. Super. Gubili smo Muriju, znači to je dobro. Sad trebamo da pratimo crtu. Koliko se ima platio, ja? Para 0. Da. Plus. Inače, ovdje. Opa. Laga. Veze. Bravo. Zadržano na težu. Bravo. Znači, to bi bilo to. Znači, samo da stignemo tamo i da sačuvamo. Evo, tu smo blizu. O, ne. Ispred taj. Sam pa sam ovdje. Koja je zgodnost? This man scars the Franklin kako on here to pick up me. Aha, znači ovdje mogu da uzimam. Daj. Vidite kako lepa kola. Brate, ko da je Rus. Pa zato što mu se... Da. Pa zato što mu se skače. Stiče mnogo raka priča.
Čekaj, mogu da... A ne. Znači pogledaj njegov. Ovi se zove Jimmy. Znači Jimmy. Znači pogledajte njegov auto i moj. Ja mislim da je nemoguće da je on tako... Da, ovo su naša. Znači gledaju da uđemo u mali. What the fuck is this? Znači... What the fuck? Jer je ovo Lamar. Ali, brate, a to me nervira što Lamar u svom rečniku uvijek kaže na kraju. Znači kaže, you is nigga, yes, good nigga. Kaže, okay, let's go nigga. To me mnogo nervira. Da. Evo, tamo smo to izađemo skoro. Dobro ljudi, to je bilo misije. Jesi čuješ? Sve budi i na kraju dođe i kaže nigga. What the fuck? Ti zezaš gdje je od Denis. Ljudi, ono je Denis. Vidjet ću malo na internetu. Šta je Denis u ovom filmu? Šta se bre gledaš? A vidi Andre, ovdje ima poster od ovog. Ljudi, ovdje ima poster od Mad Doga. Dobro ljudi, to je bilo to. Sada se ovdje sačuva. Da, ovdje se sačuva se. Game. I ljegamo ljudi da pavamo mi. Andrija, gdje sad da sačuvam? Trebaš išao... Create new save. I kliknem yes. I dobro ljudi, to bi bilo to. Ne volim da još sediš tu. Da, moguće da Denis još sedi. Bala si. Hladno pokaži mene na televizor. Tebe? Mene. Dobili smo mišlju kod Simana. Bila slika foto. I ljudi, to bi bilo to, vidimo se, ne zaboravite komentarite, subajte, dajte like, share, subscribe, naravno. Vidimo se, pozdrav u nekoj sljedećoj epizodi. Ne, vidimo se.